Ova plava je vrlo nezgodna boja. More je plavo, gore je plavo. I on dojde ka brlja. Samo zidove. No, nema veze. Šta je, ne možeš ti. Ne, ima toga, ja zaboravljam, Isuse. Nož, nož! Ne. Ma kakvi nož, sve ćemo vatiti. Nožu na fetice. Ma odlomit ćemo vam. Ne. Ma pusti me. Ne. Bore. Ne suđe, joj. Izbaci suđe, iskidaj. I zidove koje hvatno je nikako. To je njeno delo, jako je. Stavi na onu tacu. Vaš pomoćnik je gospodin Ugrinović. Gdje to velo delo? A je. Da. Karton vode. Ili ovu knjižicu. Stav na knjižicu, lak ćeš. Naručim kao ujutro. I onda na računu. Nacrta. S druge strane. Napravim okvir. Ja. A to se odloži doma. I onda negdje oko prođe neko vrijeme. Pronađeš i staviš na platno i... Pa naslikat ću, sve ću ti, dat ću ti. Pa treba mi. Pa dat ću ti. Pa držim tu ove. Pa dobro, naslikat ću. Aj, dobro imam kuticu. Pa skupio sam svašta, uvijek mi nešto treba. Viš, mene je profesor rekao, svaki 100 godina se rodi damagog ili matisi. To što odgovara godine malo. Negdje ovo 50 i nek, 855 mi bi mogla biti damagog. A ja sam 55, 900. On je... Točno 100 godina. 6 drugoga, ti si... On je 33. Ja sam drugi 4. 3 dana razlika. A ti si 2/4. 3 dana. Ovnovi su oba dva. I kad staviš šešir, kad se malo podeblja, isti on. Ti imaš za cigarete 20 kuna, 20 kuna.
Mm-hmm. Čeka da vidim ljudi novaca u knjigica. Ima i ovo, nije u ovo ne drži, ovo mi je za svaki dan. A ne bi ja ovo nikad imao da ne bilo. Ne bi imao snage, ne bi imao motiva. Drugi znaju da misli da ne radim više, da sam se razočarao. Nema. Šta više žive, to bolje. Staviš platno dan, dva prije. I onda nosiš, nosiš, nosiš. Vrtiš, vrtiš. I kad to sazrije, isto kao dijete ujutro. Izađe, pukne voda. Eli ovo. I onda je stvoriš. Ali inkubacija je već 2-3 dana prije. Ja bi mogao i prestati na polak da uzivim terapiju, terapiju. Ali već kad se u tomu uđiru, 18 godina sam ja i maga sam uletio u bolnicu. Onda si ovisan. Ali nisam na heptanonu, nisam ono zamina za... Nego jednostavno imam to... Recimo kad neko popije, onda je kalna, ono, znaš. Krva bi se. A ja to ne smijem. Ja odletim. Onda ja vas ovdje napravim nam. Srcu nime ni gori ni doli. Ne smijem biti ni doli ni gori. Jer bi se pobunio. Nešto bi napravio. I onda su ti tablete moje zbog toga. A ništa slike nisu ni bolje ni gore. Nego da miša ne da drugo i da luta. Tati. Sinkronizirano mi je u mojoj glavi 6 takvih individua. I mogu neovisno od jedan drugoga da stvorim na taj svijet. Da se izrazi na taj način. Znači, renesans, gotiku, svi koji su to. Ja samo imam taj dar da mogu, kad zamislim 500 godina unazad, mogu biti 500 godina. U crtežu, u slici, u bojama. Tu je ritam. Ovo je ovo. A ovo je melodija. Znači glazba i slika. A kad nisam bio mogućnosti da napravim sliku, ona bi se pomolila i tražila od Boga još jednu sliku. Znači, ona bi došla, napravila bi platno, dobila bi boje. Ja ga još jedno, pa onda me uzme. I tako je bilo 50 godina. Još jedno sliko, onda me uzme. Biću tvoj kis. Ima sam dole brka. Brčine da pusti. Ovo lica. To ti je bilo ono, brčine. Boće vi za teški. Ajme, majko. I kada bi nam prijatelji, baš se sa brkom, ono, kada je divišio. Ti ima bički mi, onaj, Stipe Mesić na sređivanje. Ja puno ne gaže,
Ne tako, ajde. Bore, i brh imaš bolje nego ja. Da ja ne volim te brkove i bradu, ali njemu to stoji. Kad se želiš konfilirati malo. Ja volim lipo uređene muškarce, ovako i on obrijanje. Da malo se samo čuje miris, miris onog nekoga. Lipi miris, ono, znaš, ovo, kakav miris, kakav muškara, znaš, ona reklama. Ja sam vidio... Uređene, džentljene. Prije dva dana, jedan ima i čovjek. Uvijek srećni, znam, lipo. Ne, prijatelji, ima miris na sebi. Čistica se, no, od bolnici. I ono me zapuhne njegov miris. Dobro, ako ja stavi previše. Ja sam pomira iz letnje škole. A ne znaju ljudi to, znaš, samo da, da se, se čovječe, da mirišu. Šta ti to treba, imaš 60, 7, 8 godina. A vidiš, ja... Hoćeš još nešto, je. A šta ima veze? Nije to to, nego nije pogodija parfem. Nije, ba nikako nije da je puno ga stavio. Je. Staja rakiju, pio bi bolje. E. Ovako, meni nije bilo do prodaje nikad, ali ja kažem, ako, ako se osuđivate, ne osuđivate to kupiti, bar pogledajte. No sad sam slike prodati, a što je ono daš, naštekat vago. Ma evo, samo da vidite, morate kupiti, samo vi. I onda bi došla i kava, i cigaret, i sjedi, i priča. Uživali su. U slici. Prvo, strah od novoga, da ne, no, mi to ne razumimo, ali dobro neko već, i to je pozdrav. Ne razumimo što si nas slika, ali znamo da je dobro. Posjetili bi galeriju, ja kaj ovaj jedan govori, i to mnogi su dobro, ja ništa ovaj ne razumim Bore. A samo znam da mi lipo čini. Bravo. Znači, pogodija je utjeća za to za sve. Što će jedno slika i taj objem. Moć je jaka stvar. I pjesnici, i muzičari, svi su ga ovaj... Svi su mostove ovaj, ispjevali. Nekako povezano je... Ne toliko materijalno, koliko ovaj, duhovno. Bija žut, zapravo boja starog zlata, da se spoji obala, onaj kamen koji je i zala sunca.